Ćao ljudovi, kao što sam juče rekao, danas Leni ima da kažemo da je naš jasrštajn nastup koji pravimo sa Fantom. Tako je, 17. septembar, Subotica, sever, skroz gore. Tačnije, nije baš Subotica, već Palić. Dobro. Ona Palić, letnja pozornica. Znamo od kada smo krenuli s našim okupljanjima pre 4-5 godina, ste govorili dođite nekad gore u Suboticu i odlučili smo da je najbolje mesto ova letnja pozornica, pošto je baš oko lepa bina. Event se zove Fanta Veliki odmor. Da napravite odmor od škole. Pa dobro, škola je tek počela, ali mislim da je vreme za još jedan veliki odmor pre nego što tako krenemo da učimo i štrebamo. Kao što je Leni rekla, nastup je sada 17. septembra. E sada, karte su besplatne, znači ne plaća se ulaz, ali kao što sve radimo, želimo da zaslužite ulaznice. E sad, kako to možete da uradite? Tako što ćete biti izuzetno kreativni na Instagramu, a čini mi se 20 najkreativnijih dobije nagradu da provede sa nama 2 sata pre samog eventa, da se družimo, backstage, da nešto snimimo. Pa da, bit će neki brainstorming. Znači, svako od vas ko na Instagram postavi uz hashtag Fanta Veliki odmor, da li sliku ili video da pokažete svoju kreativnost, dobija ulaznicu za taj nastup kod Palić. Kod Palića letnje pozornice, a 20 najkreativnijih mogu s nama budu backstage, s nama će izaći na binu, naš ćemo zajedno uraditi, neću da kažem još šta, mislim da su nas pronašli. Tako da treba da idemo. Treba da idemo, ali sve o svemu ljudi. Znači Palić, vidimo se, bit će najveći nastup do sada, imat ćemo muzičke nastupe, live skečeve i snimit ćemo tamo zajedno video, svi koji tamo dođete bit ćete u našem novom videu, provalili su nas! Singeru ne u Suboticu, ne! Ti,